Gospod ne želi da razmišljamo o adu, već o carstvu Božijem. Jednom prilikom sam držao predavanje o raju Božijem, u kome sam rekao da mi, hrišćani, ne treba da razmišljamo o paklu i da se zbog toga predajemo strahu i očajanju. Starac Porfirije Atinski veli da Hristos ne želi da mi, umesto njega, razmišljamo o tome ko će ići u pakao, a ko ne. Nije to naše, već Božije. Naše je da verujemo u Boga i da se uzdamo u njegovu milost, i prema nama i prema drugima. Gospod želi da ga volimo kao svoga prijatelja i brata. Starac Porfirije kaže da je Hristos za nas sve. Ljubav prema Hristu svemilostivome je osnov hrišćanske vere, a ne strah od pakla i paklenih muka. Jedna gospođa je čula to moje predavanje preko radija i poslala mi je pismo elektronskom poštom, u kome je stajalo: "Oče, to što govorite je jednostrano. Bog je i pravednost, a ne samo ljubav. Bog je govorio o paklu i evo ja sam potražila i našla da Gospod na 15 mesta u Novom Zavetu govori o paklu." Pomislio sam u sebi: "E, baš je to neko čudno zadovoljstvo tražiti, naći i prebrojati sva mesta u evanđeljima gde se govori o paklu." Nisam joj odgovorio elektronskom poštom, već sam joj prilikom sledećeg susreta rekao: "Zar misliš da ne znam da pakao postoji i da se u Svetom pismu govori o njemu? Naravno da znam, ali da te pitam nešto. Zamisli da živiš u vreme Gospodnje, da si pored Gospoda, da hodaš za njim. Možeš li da zamisliš da bi Hristos poslao tvoju dušu u pakao jer si grešna? Zar misliš da je on došao u svet da bi nam pretio i plašio nas paklom? Ili je pak došao da nas spase od đavola, smrti i pakla?"